Veče dečeg folklora okupio najmlađe ansamble folklornih društava Vila Zora iz Velesa, Kočoracin iz Loza u Makedoniji i Gradsko kulturno-umetničko društvo Sevdah iz Vranja. Ovo je nastavak višegodišnje veoma dobre saradnje folklornih ansambala grada domaćina i Velesa. Često pati oni dođa od Kajnas, vo Makedonija, vo Veles i na drugi mesta zajednički, ne bi bitova. A isto imamo igrano zajedno vo Pernik Bugarija, vo Grcija, vo Glifada, Atina i tako. Dogovorili smo da napravimo saradnju i sa dečjim ansamblima, jer mnogo malo su zastupljena deca, bar kod nas, koliko trudimo se da što više ih uključujemo u sve moguće manifestacije, međutim, svi traže ipak iskustvo na prvom mestu. Brojni poštovaci folklornih tradicija dva naroda srdačno su pozdravili izvođenje spleta igara.